Dobroveče, poštovani gledaoci, i dobrodošli u intervju. Moja večerašnja gošća, možemo slobodno reći da je heroina 21. veka. Žena, odnosno devojka, koju je sam Bog poslao da nam ukaže koliko je život vredan i koliko ga treba ceniti, a sa druge strane i da nauči možda neke ljude koji su malo manje odgovorni kako bi trebalo da se ponašaju. Moja, a i vaša večerašnja gošća je Dea Đurđević. Dea, dobrodošla i drago nam je što si ovdje sa nama. Hvala što si me pozvala i hvala na ovakvoj najavi. Mislim da je ovo najljepša najava koju sam ikad imala u životu. Hvala ti. Hvala. Ja mislim da tako i treba najaviti tebe zato što upravo kroz tvoje udruženje zaista ukazuješ na mnoge probleme i zaista pomažeš mnogim ljudima. Naravno, mi ćemo tu emisiju, ovu emisiju posvetiti tome šta je sve urađeno kroz udruženje Budimo bezbedni i šta je ono što možda ljude najviše tišti i gde je najveći problem. Pa ajde da krenemo od nekih posljednjih akcija. Pre par dana je bio upravo dan osoba sa invaliditetom gde ste u jednom restoranu u Beogradu okupili sve te ljude i ukazali im koliko je život vredan življenja i da ima mnogo ljudi koji imaju neki problemčić i da može da se savlada ukoliko naravno oni sami to žele. Apsolutno. Hajde da krenemo od posljednjih događaja. Da, Svetski dan osoba s invaliditetom je 3. decembra. Mi smo ga proslavili 4. jer prosto ponedeljak je pa smo tako uklopili. Bili smo u jednom velikom, lepom restoranu. Topčiderac, on je u Beogradu i on je, zašto spominjem? Zato što je on prilagođen potpuno osobama s invaliditetom. To je jedan od krucijalnih problema koje se trudimo da rešavamo i biće i razgovora sa vlasnicima restorana, jer je vrlo nezgodno da neko, recimo, koji je u kolicima ne može da ode u toalet jer su uska vrata, na primjer, i tako dalje, i tako dalje. Ali da se vratimo na lep događaj, bilo je više od 300 osoba s invaliditetom. Nas ima 800.000. To je veliki broj. Gotovo 800.000 ljudi su osobe sa invaliditetom u Srbiji. Da. To je negdje 10% populacije. Ovih 300 je nekako oni koji se najviše ističu sa svojim udruženjima i onda prosto od nekog smo morali da krenemo. Okupili smo ih, bilo je više od 300 i drago mi je što smo imali pre svega podršku Patrijarha koji je došao, družio se, igrao i džuskao sa nama. Bili su to naravno političke i javne ličnosti. Ne znam, bio Marka Stoječić, Arno Gujona, Darije Kisić, bio Darko Glišić, bio je Petar Petković. Tako je. Bili su svi predstavnici gradova. Mi smo obišli od 26. septembra do 28. novembra 28 gradova u Srbiji i porazgovarali smo sa svima iz lokalne samouprave i sa predstavnicima udruženja, tako da je bilo 28 predstavnika iz 28 lokalnih samouprava. Bili su svi predstavnici Beograda, odnosno mislim na predsjednike opština. Bili su biznismeni, zato što mislim da tako možemo da se uklopimo i eto, baš iz tog razloga što su bili, ne znam, neki ljudi iz tog sveta su osobe s invaliditetom od tog dana dobile, ne znam, besplatno treniranje, oni i pratioci u svima hiliteretanama, besplatno plivanje na 25. maju. Tako da, dosta besplatnih stvari, ne znam, Health Design je sada nam se javio i rekao da su radi da zaposle neku koja je osoba s invaliditetom iz medicinske struke, pa samim tim čak i da plate neku vrstu školarine ako oni žele da nastave, da se školuju, univerzitet i dao besplatno školovanje osobama s invaliditetom. To su sve ljudi koji su došli kod nas da proslavimo svečano taj dan. Nismo sami, mislim, nije kao što nijedna osoba s invaliditetom nije sama, nije naše udruženje samo. Mi smo sve to radili u saradnji, što ja kažem, bar 50-50%. Stvarno smo izgurali ceo taj karavan i sve događaje kompanije Euro Bravo i udruženje Budimo bezbedni. Tako da stvarno moram da se zahvalim Milanu Vujku, koga znam jako dugo, ali smo negde se uvijek družili, nikada nismo radili. I sećam se kad sam došla da mu kažem, znaš šta, ja bih da naprimim veliki karavan. I objasnila mu ideju, on je rekao kad krećemo i mi smo krenuli preko sutra. Od tog momenta smo krenuli preko sutra i pustili smo se u neku avanturu koju ni sami nismo bili baš sigurni. Kako će da teče? Kako će da teče, jer treba obići sve te gradove, treba razgovarati sa svim lokalnim samoupravama, sa svim udruženjima, svi smo mi negde različiti koliko god da nas spaja taj neki invaliditet, ista muka. Imamo dosta stvarno istih muka, ali u tom momentu ne znaš kako ćete ko dočekati, jer da se ne lažemo, postoji onaj moment vi iz Beograda ste nama došli. E onda kad smo objasnili šta je zapravo misija, onda smo počeli da se generišemo i da se skupljamo. I nas stvarno ima mnogo.
I sada se proširujemo. Sad smo napravili i kancelariju koja je velika, koja je dostupna osobama s invaliditetom 24 sata. Samo nas danas pozovu na telefon i mogu da dođu. Hajde da spomenemo. Gde se nalazi kancelarija i broj telefona? Da. Kancelariju Živka Davidovića, broj 96 u Beogradu. Broj telefona je 065-9011-774. Mogu da pozovu, da zakažemo sastanak. Naravno, ja ću biti tu. Ja sam non stop u kancelariji. Ja ću biti tu, razgovarati s njima, vidjeti šta je potrebno i napraviti neko povezivanje. Javili su nam se advokati, psihijatri, psiholozi. Pa što da ne, ako svako ima neki problem, možemo da povežemo sa nekim dobrim ljudima koji mogu da reše problem. Znači, sa jedne strane vam se javljaju ljudi koji imaju taj problem, a sa druge se strane javljaju ljudi koji bi da pomognu upravo svim tim istim osobama. I koliko je od samog osnivanja do današnjeg dana, koliko je udruženje postalo veće? Mnogo. Mnogo, neverovatno. Nebrojeni broj. Mi ne tražimo da se neko učlani u naše udruženje. Znači, to nam uopšte nije bitno. Nama je bitno samo da pomognemo pojedinačno ili grupno kome šta treba. Ne znam, kada smo išli obilazili te gradove, uvek smo nalazili jednu, na primjer, osobu koja je najuspešnija u nečemu, osoba je s invaliditetom i dobijala je poklon koji je sama tražila. Znači, uopšte, to je uglavnom bila tehnika, tehnologija, su to telefoni, računari, ne znam, to je uglavnom to bilo, štampači i tako. Ali, generalno, tako mislimo da možemo da pomognemo svima, što i jesmo. Popravili smo situaciju što se tiče parking mesta i tu sam stvarno zahvalna MPC grupi, sa njima smo razgovarali. I sada sve one barijere koje vidite u Beo Shopping centru, u Ušću, evo od danas i u Delta City i u galeriji, daćemo know-how svakome ko želi da pita. Znači, postoje barijere, vi pozovete na telefon, neko siđe, spusti vam barijeru i vi se parkirate, da se ne bi parkirala neka druga osoba koja nije osoba s invaliditetom. Obuke smo radili i tim radnicima jer su počeli da falsifikuju kartice za osobe s invaliditetom. Tu nema onog, recimo, holograma Evropske unije, kao što mi imamo na svakoj našoj kartici. I ostalo, to su dosta počeli da falsifikuju, čak i neke kurirske službe, pa smo imali malo razgovori sa njima. Mi smo zapravo grupa entuzijasta koja ide i pomaže svima kome šta treba. Jer ja stvarno mislim da, evo, ne znam, primjer poljoprivrednika ili koga god, kad se svi skupimo zajedno, onda zajedno stvarno možemo da ostvarimo neke stvari. Ovako raštrkani, kad svako traži neko svoje pravo, ne funkcioniše. Videli smo na ovom skupu da možemo da rešimo te neke stvari. Mi smo napravili malo i pritisak na beogradsku vlast. Doduše, više je bio razgovor sa gospodinom Čučkovićem koji je dao, recimo, to može i Pančevo da uradi. Mi imamo broj 11011 u momentu kada govorimo o parkinzima, u momentu kada neko pozove na 11011, u roku od 15 minuta se pojavljuje pauk i podiže tog nekog koje je pritisne na taster 0, to se zna da je za osobe s invaliditetom i onda dolaze i podiže ih pauk. Mislim, to su uglavnom neke Porsche i tako dalje. Nikad se nije parkirao neko ko je pristojniji. Ne kažem da su nepristojni koji voze Porsche, ali je neverovatno da je uvijek neki tako auto koji košta kao garsonjera je parkiran na mesto za osobe s invaliditetom bez nalepnice. Ja bih jako volila da mi svi osobe s invaliditetom vozimo Porsche, ali nažalost uglavnom tu nema tog nekog koje... I mislim da to može i Pančevo da reši, jer to nisu tako česti pozivi. I to je nešto gde se reaguje odmah, jer ako nema taj šeh, neko ko ima dete koje, recimo, u kolicima, nema šanse da izađe iz auta. Ili pogotovo onaj koji sam vozi, nema šanse da izađe iz auta. Ja znam kako je meni s četvrtinom nefunkcionalnog tela, a zamislite kad neko ima paraplegiju ili kvadriplegiju, nema šanse da izađe. Tako da to su neke stvari koje su nama kao u početku bile sitne, ali u stvari smo shvatili da smo uradili dosta za veliki broj ljudi. I ne nameravamo uopšte da stanemo, kao što smo i tad rekli. I negdje mislim da paralelno mora da se menja sve s društva, jer je nama jako teško zbog društva. Prvo nam je teško što nas svi sažaljivo gledaju. Mislim, evo... A ne bi trebalo? Trebalo bi da pomognu, ali neki drugi... Tako je. Hajde da nas posmatrate jednako. Evo, mislim, mene kad neko gleda sažaljivo, ja se mislim, čoveče, sam preživjela 22 operacije i 3 kliničke smrti, pa nemoj što me žališ. Ti treba, kaže, svaka čast. Tako je. Ne mora. Ali jeste, upravo tako treba. Ali nemoj mi taj sažaljiv pogled. Upravo bi trebalo da ti budeš neka zvezda, vodilja, da kažu, ako je ta žena mogla da se izbori sa svim tim, što ja ne bih mogao neki mali problem da rešim? Tako je. Jer svi problemi su stvarno rešivi. Ako nisu rešivi, Bože moj, što se onda nerviraš ako ne možeš da ga rešiš? Tako je. Potpuno je nevažno. Vole bih samo da nas više ljudi ne gledaju kao ljude sa posebnim potrebama. Jer mi nemamo posebne potrebe. Mi imamo iste potrebe, samo i drugačije stvarujemo.
svako od nas je i gladan i žedan i želi da ide na more i želi da ide u kafić. Znači, potrebe su nam potpuno iste. Tako je. Da li u slobodnom vreme i teže je. Trenutno radimo i na zapošljavanju. Eto, drago mi je što se ti ljudi javljaju, jer je ne vidu uopšte naše mogućnosti. Kada je neko u kolicima, prvo se vidi prepreka. Tako. Šta ne može da uradi. Obično ono što na prvi pogled nekako vidi neko, ali to nije u stvari sve. Recimo, moj jako dobar prijatelj je saobraćajni inženjer, on je u kolicima, nažalost, saobraćajna nezgoda, stečajni invaliditet u pitanju. On radi kao saobraćajni inženjer fantastično i sad još i napredovao u svom poslu. Jer je valjda normalno da on ima lift koji može da se popne do kancelarije. Mislim, to bi valjda trebalo da bude, jel te, normalno. Tako. I prepreka mu je zapravo bila to što nijedna firma nije mogla da posluje na takav način. Onda smo se okružili, a to počeši, ne znam, od Eurobrava s tim firmama koje zapošljavaju osobe s invaliditetom jer imaju uslove. Znate, ja često kažem, ta rampa smešno košta. Mislim, odnosno na kompaniju košta i manje od naziva koji zalepi i zakače na zgradu, košta stostruko manje. Ali je samo dobra volja u pitanju. Ali se ne sete. Da, to je problem. I onda kad smo razgovarali sa Stojičićem, koji je arhitekta, on je glavni gradski arhitekta, ali radi velike projekte, evo konkretno sad i Expo i sve ostalo, negde smo zahtevali, a i možemo da zahtevamo kad nas ima mnogo, evo sad kad nas ima 10-20 hiljada iza nas. Pa čekajte, zamislite kad nas bude bilo 50 hiljada, kada uđemo i kažemo ne može da se dozvoli ništa dok se ne stavi rampa za osobe s invaliditetom. E, onda može da bude potpuno drugačije, a ne da se to naknadno traši. Rekla si da ste obišli mnogo gradova. 28, da. Tako je. I da si možda očekivala da će biti neke barijere. Kao, došli ste vi iz Beograda. Da li ih je bilo? Ne, nije. Hvala Bogu, nije ih bilo. Svi su se pridružili i svi su rekli svoje muke i šta im treba. I onda smo mi čak i naši neki ljudi s kojima ćemo da ih povežemo. Jer nama se stvarno dosta ljudi javlja. Prosto negde, eto, ja sam javna ličnost, pa mogu da iskoristim te kontakte koje već posedujem iz sfere politike, biznisa, sporta, čak i estradi tih nekih javnih ličnosti. Ne znam, recimo, Bata Spasojević je slobodan da isto sarađuje. Možda neka sledeća revija bude u saradnji ili nečiji komad garderobe, pošto dosta osoba s invaliditetom se bavi i modom. Zašto da ne napravimo takvu vrstu, recimo, jedne modne revije? Kakvi su bili razgovori sa tim ljudima iz tih lokalnih samouprava, zajednica? Pa, to smo negde shvatili zapravo da svi imamo iste probleme. Teže zapošljavanje, teže je obavljanje slobodnih aktivnosti, jer je nezgodno ući, eto ka, kafić, teretana, hajde neke javne institucije već imaju sve, ali ne sve i ne u cijeloj Srbiji. I onda razmišljamo da razgovaramo, kad budemo razgovarali s državnim vrhom, da to negde bude jedna od prvih stvari koje će se sledeća rešavati, jer je strašno da nekog u kolicima ne može da uđe u centar za socijalni rad. Ajde, tu ulazi jednom godišnje, ali, na primjer, kod doktora. Da mora da postoji tamo negde neki zadnji ulaz do koga ne može ni da dođe sam, odnosno sama. Ili kad su slepi u pitanju i tako dalje. To su nam, recimo, strašni problemi, prilazi, prelazi, zapošljavanje i to neko funkcionisanje u ali kad sve sada saberete, to je zapravo jedan ceo život. Zamislite, ne možete nikada da priđete, recimo, dok vas neko ne povede svom domu zdravlja. To je strašno. Ne možete sami da funkcionište, a u stvari želite. A u stvari želiš da ideš u dom zdravlja, želiš da ideš na bazen. Evo, recimo, Bor je fantastičan primjer. Bor ima prilazak sportskom centru, bazenu, svemu. I to stvarno ne košta toliko, nego prosto mislim da treba da menjamo društvenu svest i drago mi je što smo ih pokrenuli, lokalne samouprave. Mi su rekli, ma da, pa nije problem, napravit ćemo. Ali je trebalo da dođe neko i da kaže, da im ukaže. To je problem jer smo svi mi bili povučeni. Svi smo negde bili povučeni i bili, pa dobro, nema veze, pa zašto sad samo zbog mene da se desi? A onda kada se krećeš Srbijom i kada vidiš da ima gotovo 800.000 ljudi, pa nije to samo zbog mene. Nego je zbog ovog i ovog i ovog ima toliko ljudi zbog kojih to treba da se promeni. I zato ja sad tražim da se svi negde okupimo, da se slobodno jave na kontakt telefon, da se dogovorimo, da se skupimo i da idemo zajedno i da tražimo da se sistemski reši, da mi ne moramo uopšte da razmišljamo o tome, nego da nam to naše kretanje bude sasvim normalno. I da sportska društva sasvim normalno reaguju na to. Ja stvarno moram pohvaliti, ne znam, Judo klub Crvena zvezda, on ima inkluzivne treninge. Tako je. I dete koje nema nikakav problem, najnormalniji trener sa detetom sa Downovim sindromom i naučit će da funkcioniše sa tim detetom.
Oni se isto pevaju, smeju, isto se svađaju. Bili smo u prilici ne da pričamo razlike sa njima. Oni su toliko razdragani, veseli, optimistični. Jeste, fantastični. Pa i ovde u Panču postoji Lazar koji ima Downov sindrom koji fantastično piše pesme. Ja sam ga upoznala, on je dobio novembarsku nagradu. On je divan jedan dečko koji divno piše pesme. I on je negde pokretač jer voli da komunicira, voli da razgovara. Ali mi je rekao da bi mogli mnogo više da se aktiviraju ljudi. Šta je to naveo? Pa mogli bi, neće oni baš kao toliko da se druže, neće toliko da izlaze, neće toliko i tako. I mislim da od tog najranijeg doba, da evo sada moramo da prelomimo, da budemo prekretnica. Mnogi su mi rekli, dobro, šta se mešaš, ti toliko lepo živiš, sve ti je okej. Ali mora neko. Tako je. Mora neko, jer ako je meni sve dostupno, zašto ne bi svima koji imaju neki problem bilo sve dostupno? A zašto bi trebalo tako posmatrati? Znači, meni je super i baš me briga kako će ko da živi. Tako je, tako je. Meni sve dostupno. Zašto ne bi bilo drugima dostupno? Ja ne znam kada se družim, pa onda ja imam i jako dobrog prijatelja koji je slep, drugi prijatelji u kulicima. Mislim, meni je to normalno. Ja i pre nego što sam imala povredu, sam bila sasvim u normalnim odnosima sa njima, normalno komunicirala i videla sam taj zazor ljudi. I tad mi je smetalo. I tad sam nešto pokušavala, ali mislim, a najiskrenije, da mi do tada nisu baš verovali jer nisam imala problem. Jako je teško iz perspektive potpuno zdrave osobe razgovarati sa nekim koji ima invaliditet. Jer ja znam po sebi. Kada mi neko objašnjava nešto, ja često pomislim, ti ćeš da mi kažeš. Ti stvarno misliš da znaš koji je to problem. Sada se potpuno razumemo. Ja stvarno, kada mi je sveštenik jedan rekao, odnosno pod ostrogom u manastiru mi je rekao, pa znaš šta, Dea, tebi se to dogodilo zato što ti to možeš da izdržiš. Bog daje onoliko koliko možeš da izdržiš. Ja sam to rekla, Bože, koliko, onda Bog misle sam ja izdržljiva. Znaš, da li me je precenio? Ja sedim kući, razmišljam se, možda me je precenio čoveč. Ali onda sam shvatila da stvarno je za nešto to dobro što mi se dogodilo. I da ja stvarno imam tu misiju do kraja života da na sve moguće načine pokušam da se izborimo. I sad stvarno mislim da je prekretnica i da uopšte nije važno po čemu smo različiti, ista nas muka muči, da svi treba da se skupimo i da tražimo, jer je stvarno velika stvar kada 800.000 ljudi traži jednu, dve, tri ili pet stvari da im se učini. Šta je ono što ste kao udruženje uspeli da uradite za ovih nekoliko godina i naravno šta su planovi svakako? Pa mi smo zapravo počeli tek godinu da mi smo se bavili 3 godine bezbednosti u saobraćaju. I funkcionisali smo na taj način i obrazovali smo omladince o tome šta je zapravo sekund u saobraćaju i kako žive osobe s invaliditetom posle toga. I prešli smo, Boga mi, pa gotovo sigurno 30 gradova i više, ali su tu prošli svi omladinci i sve srednje škole. I ne znam, i Novi Sad, i Požarevac, i Beograd, i bili smo u Suboti, bili smo tako u dosta gradova gde smo radili u Nišu i tako dalje. I tada smo shvatili zapravo da omladinci nisu problematični, da oni žele da uče i da oni žele da funkcionišu. Da je problem zapravo u nama, koji nismo omladinci i koji im dajemo loš primjer. Pa smo onda krenuli da radimo sa odraslima. I na kraju smo shvatili, evo, poslednjih godinu dana, godinu i nešto je naša misija su osobe sa invaliditetom. I svi, naravno, njihovi pratioci i svi ljudi. Jer osoba sa invaliditetom postaješ u sekundi. To nije nešto od čega si ti izuzet. Niko nema tapiju na zdravlje. Ja sam s nepunih 28 godina postala osoba sa invaliditetom od jedne zdrave prave žene koja je stala na trotoar. I dogodilo se. Mislim, ali možeš da nastaviš da živiš. Isto tako kad neko ima stečen invaliditet. Neko se rodio s crnom, plavom kosom, neko, nažalost, lep. Desilo se. Prosto, svako može to da se desi i svako može da stekne bilo koju vrstu invaliditeta. E onda sam shvatila da nekako nas ima mnogo, ali smo povučeni. Ajmo da vidimo šta je glavni problem. Najviše su se žalili, pošto smo prvo što sam imala s rođenom u Beogradu, neku tu beogradsku priču da vidim šta je problem. Problem parking mesta. Onda smo izjurili javna parking mesta kako da rešimo. Rešili smo to i u svim garažama gde svako ko se parkira će biti automatski kažnjen pošto ne mogu tu, ne može da ih podigne pauk zbog visine, ali može da ih slika oko Sokolova. Tako da je tu kazna 30 i nešto hiljada dinara. I automatski se pomera auto odatle.
ili ćemo stavljati kandže, ali to je već budućnost. Rešili smo privatno parking mesta za sada i stvarno dajemo svima kome god treba. I evo trenutno rešavamo neke stvari kao što su određeno pomagala. To je sledeće na što ćemo se fokusirati i fokusirat ćemo se na restorane, na te javne objekte, jer oni svi meni kažu dobro restoran. Ja kažem ne, nije dobro. Čovjek hoće da jede u restoranu, pa mora ići u toalet. Mislim, kako sada to dobro restoran? Pa što je to svima normalno luksuz nama? Što bi nama bio luksuz da idemo u restoran? Mislim, to je valjda normalna stvar, ili u kafić lokalni, ili bilo gde. Tako da su sledeće rampe, restorani, to je sve ono što mi dobijamo kao pritužbu. To su nam sledeće stvari koje radimo. Ove smo naučili i podelili smo i delimo know-how svim ostalim gradovima, kako da se to reši u njihovim tržnim centrima. Sada i na javnim parkiralištima. Sada ćemo da vidimo kakva je situacija sa javnim lokalima, preduzećima itd. i prilazima sa nekim institucijama koje nemaju u Srbiji. Tu ćemo imati sastanak i razgovarati i sa državnim vrhom o tome bez problema. Mislim, kucat ćemo na vrata dok nam ne otvore. Tu nema šta. I ono što mi je izuzetno bilo važno, to je sport. Zato je nama govorio isto i na danu ministar Gajić. Jer prosto nam je bilo važno ministar sporta da nam kaže da je odvoje neki novac, da se već postojeće sale rekonstruišu i da se ulaže u inkluzivni sport. Ja razumem da verovatno ljudi nemaju uslova, da nemaju novca, da nemaju mogućnosti, ali tu je valjda krovno ministarstvo da na tome pomogne. I isto se može zvati i na ovaj broj koji sam već sam rekla, 659011774. Mi možemo da ih uputimo na sve u celoj Srbiji sportske organizacije. Jer deca često ne znaju roditelji gde da deca treniraju. I to je strašno veliki problem, ali pošto smo mi obišli sve te gradove, mi sve znamo gde ko postoji, mi imamo bazu gde postoje. Ali je cilj da u svakom gradu bude? Cilj je da u svakom gradu bude inkluzivnog sporta. Jer je to jedino normalno. Ne moraju da imaju 5 dana nedeljno treninge zajedno, ali 2 ili 3 je sasvim normalno. I mislim da to uopšte ne treba da bude problem. A i olakšat će se iskreno, vam kažem, roditeljima. Tako je. U razgovoru s roditeljima sam shvatila da je izuzetno teško animirati dete ceo dan i raditi. Tu isto postoje neke socijalne stvari o kojima ćemo razgovarati. Mislim da sa sekretarijatima za socijalnu zaštitu i nadam se ministarstvom za rad, posle ovih izbora da će Bog, da ćemo moći da komuniciramo. To su neke stvari gde su u pitanju lični pratioci, roditelji koji čuvaju dete i ostalo, da tu treba malo osnažiti i dati podršku roditeljima. Nemaju snage. Oni treba da rade 7-8 sati. Pa to dete je u školi. Pa dok dođe, pa dok se oni pozabave detetom, pa dok se uradi domaći, pa onda ga treba voditi na neku aktivnost. Mislim, to je u redu nedelju, dano, ali kad živiš sa tim, pogotovo kada su u pitanju mentalno nedovoljno razvijena deca, tu je izuzetno veliki problem roditeljima. I da prvo da priznaju sebi i okolini, onda kasnije da se bave u skladu sa tim kako treba baviti se sa detetom. Jer ne može sad taj roditelj da stigne i na obuku kako da se bavi sa detetom. Neko bi rekao, moje dete, ću raditi sve za njega. Da, ali je izuzetno teško. I pogotovo što je teško što majke generalno ostaju same iz našeg iskustva. Retko koje je dete koje je mentalno nedovoljno razvijeno i živi u porodici gde su i mama i tata. I onda su to žene koje su generalno ostavljene same. Što stvarno moramo da sistemski rešimo. To je već stvar sistema. To je već jako velika stvar sistema. Ja se nadam da, pa čak i da sportskih nekih stvari u Somboru, ne znam sa KK Džokerom, vidjet ćemo da im nabavimo kolica, da mogu da, zato što su izuzetno dobri košarkaši. Tako da pratimo i košarku, pratimo i izložbe, sad će Crvenarci u Domu vojske imati izložbu, tako da pratimo i njihove izložbe, pomažemo sve što treba i Crveni krst je uključen. Mislim, uključili smo izuzetno veliki broj ljudi koji stvarno može da uradi da se nešto pomogne. Jer stvarno postoje dobri ljudi, samo ih treba pitati, a mi treba da se okupimo. Da izađemo i da stanemo se, borimo za sebe. Jer mislim da je to jedini način, nevidljivi smo. Dok ne izađemo, nevidljivi smo, ne vide nas. Dok ne pitaš, nećeš dobiti odgovor svakako. Jer ja kad kažem nas ima 800.000, oni kažu gde? Ja kažem pa u kući, zato što ne izlazimo. I onda ja nekako sam se potrudila da ih sve izvedem i napolje, ja, hajmo da funkcionišemo, hajmo da se okupimo i hajmo da radimo zajedno. Da li postoje neki događaj koje ste organizovali gde ih okupljate? Evo, za početak je ovo, pa ćemo imati, podržali smo sada događaj koji će se dogoditi u Domu vojske, gde će biti zapravo velika izložba. Cerebralna paraliza, svi cerebralci, mi to tako zovemo, imaju fantastične slike i to je humanitarna stvar.
naravno i sa Crvenim krstom, tako da sad je polako već počelo da se stvara, da se pravi. Ranije smo imali događaje koji su bili uglavnom tematski. Radimo non-stop tribine za bezbednost u saobraćaju zbog pomoći. Treba nam zbog spuštanja ivičnjaka i ostalog kroz tribine. Mi vidimo šta je problem. Mali broj ljudi, ima nas 50-100 i onda nekako možemo da se otvorimo. Ja tu dovedem MUP, Agenciju za bezbednost saobraćaja, sekretarijat iz tog grada, da oni mogu da kažu šta je problem u svom kraju. Ali to je mali broj ljudi, ali nema veze. Mi to radimo već... To je duže, malo to već radimo 2,5 godine od 4, da vidimo gde šta nedostaje, gde mora da se spuste. Dnevni centri su nam jako važni, njih posećujemo. Ja sam moram da kažem stvarno oduševljena na Zračkom u Čačku, koji je fantastičan dnevni centar, gde ima mnogo dece, gde imaju i svoju senzornu sobu i masažere i sve su nekako uspeli da naprave. I negde nam je to cilj da se naprave dnevni centri u svakom gradu. Zamislite u Pančevu jedan veliki dnevni centar gde mogu deca ceo dan da budu i da se igraju, da imaju različite aktivnosti, kuvaju, crtaju, pišu, prave događaje i sve ostalo, gde prvo su kreativni i bave se sportom, bave se lepim stvarima, druže se, svi se druže s njima koji žele, a roditelji znaju da su im deca na sigurnom i da stvaraju neke nove mogućnosti i neke nove šanse. Mislim da je to sjajno, eto, iz tog dnevnog centra se rodila jedna para atletičarka koja je osvojila svet i koja je bila sad na olimpijadi u Tokiju. Mislim, odno prethodno je. Tako da, mislim da tu možemo da stvorimo. Mi toliko imamo tih, što ja kažem, para olimpijaca, para atletičara, para matematičara, ne znam zašto ih i tako i zovu više, ali koji su osvajali ozbiljne nagrade koje nisu bile propraćene, i tu krivim i nas medije. I negde smo i to morali da pokrenemo i da poguramo. Da. Evo, slušajući te sada, i spomenula si u toku razgovora, kada su te pitali što ti sada dobro situirana, ušuškana i tako dalje u Beogradu, a boriš se za prava osoba sa invaliditetom. I zaista, otkud tolika snaga i tolika borba, a ima milion ljudi koji su i loše situirani, a uopšte ni prstom ne maknu da bi se nešto promenilo. Zato što vidim da može, zato što vidim da može da se izgura, da se to želi, zato što mi to svi zaslužujemo, valjda da budemo jednaki. Zato što mi je dosta više toga da pričamo, ja kad sam bio u, ne znam, Nemačkoj na Oktoberfestu, sve mi je bilo dostupno, a u, ne znam, Beogradu na Birju ili na Exitu mi nije bilo dostupno. Zašto? Kada možemo sve to da uradimo, samo neko to treba da pogura. Ja imam i dovoljno i snage, i elana, i mogućnosti da mogu to da poguram. Veći mi je, verujte mi, problem, ja sam svuda dobila zeleno svetlo gde sam ušla u neke institucije. Meni je veći problem bio da izvučem osobe sa invaliditetom, da ljudi vide da mi stvarno postojimo, da nam se to čini. I to je neki viši cilj. Ja stvarno smatram da je to je neka moja ideja vodilja, gde ja mislim da tako možemo da učinimo da svi mi budemo bolje ljudi. Posle svega što nas izdešavalo, korone, ovog, onog, nekako smo svi postali zatvoreni i svi gledamo nešto iz nekog pogrešnog ugla. Kada nekome pomogneš, Bog ti to vrati. Tako je. Ali samo ako ne razmišljaš o tome da mu pomažeš zbog neke koristi. Naravno. I kada vidiš da to može, kad smo mi već sada pokrenuli taj jedan veliki točak, mislim da nam sada ljudi veruju. Ljudi su prestali da veruju posle korone, svega. Nekako svi manje jedni drugima verujemo. Otuđili smo se. Sad treba da se okupimo i vidim da je to dobro krenulo. I vidim da nam veruju. I vidim da smo se, da možemo da se spojimo. I dalje pozivam stvarno ljude, dođite, zovite na kontakt. Već sam ostavila 0659-011-774. Sve ćemo da se dogovorimo kada, gde da se nađemo. Ako nemate mogućnosti, mi ćemo da vam platimo, dođite. Dođićemo mi do vas. Hajde da porazgovaramo, da se dogovorimo, da vidimo šta treba i da reagujemo. Jer možemo da reagujemo. Tolike smo stvari ostvarili. Ja sam evo sad neke stvari rekla. Pa da, mi smo i sa policijom dogovorili. Svako ko vidi lažnu nalepnicu, on pozove 192, upravo kriminalističke policije će pokrenuti odmah. Već smo pokrenuli neke postupke. Jer je to je kao da ste falsifikovali ličnu kartu. Sve može, samo mora neko da se obavesti. I pravna pomoć može, naći ćemo, i psihološka naći ćemo. Neko mora da bude taj stožer. Nekako se u životu ispostavilo da će to biti ja. Ja to stvarno radim, drage volje. Ja nemam nikakav problem. Ja radim 7 dana u nedelji, 24 sata. Sa svima javljam na telefon za sve što treba. Ja sam tu. Samo negde ljudi moraju da shvate da samo zajedno možemo da funkcionišemo. I to su porodice u pitanju. To je 800.000 porodica. U mojoj porodici su svi osobe sa invaliditetom, ako sam ja. Jer se sve pomera.
ja ne mogu da isečem meso, ja ne mogu da vežem kosu. Možete mi stikne neko u kolicima. Ja često, nekada kad su teške promjene vremena, nemam snage da se istuširam jer me sve boli. Ja sam 70% osoba s invaliditetom. Jer me sve boli. Ali sad to sve ostalo. Mogu da radim. Hajde da uradim najkvalitetnije što mogu i da ne pomažem samo sebi, već svima. Sve što uradiš samo za sebe nije dovoljno dobro. Ja mislim da je to tako. Jer negde, to je isto gospodin Vujko, Milan je jako dobro rekao u svom govoru, skup kada je poredio kompanije i društvo, skup pojedinaca koji su profesionalni, dobro radi svoj posao, čini dobru kompaniju. E tako skup dobrih ljudi koji rade za dobro i čovečanstvo čini dobro društvo. Pa što da ne budemo dobro društvo kad imamo kapacitet? A i pritom da ukažemo i drugim ljudima da ipak postoji ta ljudskost u svima nama, tako da je treba samo probuditi i usmeriti u pravom smeru. Tako jeste. Često su me ljudi zvali i rekli ja bih da pomognem, ne znam kako. Nije nikakav problem. Imam ja opciju, već imam 50 kojima treba da pomogneš. Samo mi kaži šta treba. Drago mi je što smo sada uključili Kosovo i Metohiju, zato je gospodin Petković bio tu i svi, ja se nadam, skoro je našoj poseti Južno-Srpsku pokrajinu, malo da se družimo i sa njima i da vidimo šta tamo isto i koliko treba da se pomogne osobama sa invaliditetom, pa ćemo zajedno i Eurobravo i Kancelarije za Kosovo i Metohiju udruženje da funkcionišemo i na tom području. Čini mi se da, onako, ja sam već bila nekoliko puta na Kosmetu i onako, puni su elana, hoće da funkcionišu, hoće da potpuno, mislim, mi smo ista zemlja, to je to. Naravno. I mislim da kad se tako okupi cijela Srbija, što je onaj 4 samo sloga Srbina spasava, mislim da mi stvarno tom slogom sve možemo da ostvarimo. I nije nikakav problem. Meni su rekli mnogo rizikuješ, pa šta? Pa neko mora da rizikuje. Ne znam šta rizikujem, ali sve što rizikujem, ok, rizikovat ću. Nije broj, neko mora da rizikuje, neko mora da krene. Spomenula si također da su se mnogi javili, tako da osobe sa invaliditetom imaju i teretanu, bazen i ne znam koje još pogodnosti. Teretanu, bazen, zapošljavanje u nekoliko kompanija, mislim oni nek se jave pa sad ću da im objasnim gde šta. Koliko to koriste? Jako. Znate šta, kad su osoba sa invaliditetom podete pa negde radite, pa se, ok, radite 4-5 sati, zavisi i koje vrste invaliditeta u pitanju. Ali ja znam ljude sa Downovim sindromom koji rade u kafićima. I to je sasvim normalno jer ljudi mogu da funkcionišu. Tako je. Samo je potrebno da... Meni je zato drago što smo organizovali taj ogroman događaj jer su tada ljudi vidjeli da se jako lepo funkcioniše. Mislim da mi nismo dovoljno bili prosvećeni da kad imamo neku osobu s invaliditetom da se blokiramo. Sada se već funkcioniše drugačije i to mi se dopada. I to znači prvo osobu s invaliditetom imaš svoj novac, ne moraš da živiš od toga što će država da ti uplaćuje neku socijalnu nadoknadu. Drugo, srećnije si. Ja se sećam kad je trebalo da izađem iz bolnice, meni je prva stvar bila u glavi da odem da uradim emisiju, da uradim nešto korisno, da prestanem da tražim od drugih da nešto čine za mene. I mislim da su oni svojim poslodavcima pokazali koliko mogu da budu korisni. U dosta beogradskih opština su zaposleni isto osobe s invaliditetom, jer smo mi to vukli za rukav, mora. Naprimjer, slepa devojka radi fantastično, ona radi na organizaciji, na zakazivanju. Ona ima svoj asistivni program na laptopu i fantastično funkcioniše. Šta više, u velikom broju slučaja, mnogo bolji organizator nego neki drugi koji su mislili što su videći, pošto kada govorimo o osobama koje ne vide, ovi drugi su videći. Samo je stvar toga da ona ima kvalitet i preferencije za posao koji aplicira, a ne da li je osoba s invaliditetom ili ne. To treba da izbrišemo potpuno. Kao što se briše, da li planirate zatrudniti se za 2 godine. To je strašno da se kaže, a ti sad diskriminišeš osobu s invaliditetom i ne znaš kako radi. Ali dorekle, verovatno, s obzirom da, evo to što si spomenula, ta devojka je slepa, verovatno da su druga čula mnogo izoštrenija. Kako da ne? Ona je obrazovana, devojka je završila fakultet, mislim, to je potpuno sve normalno. Jako im je teško, ja znam da je teško i plaćati fakultet. Eto imamo taj univerzitet koji nam se javio, koji hoće da pomognu i da daju besplatnu školarinu ili određeni deo školarine da ne plaćaju u zavisnosti od toga šta je u pitanju. Ali zašto da ne? To može da se funkcioniše i na takav način. Dobro, svakako rekla si, znači kad god je nekome teško, uvijek treba da se fokusira na ono što voli, kao što si ti posle izlaska iz bolnice želela da se vratiš što pre u studio i da radiš i da zaboraviš na sve ostalo. Tako je. Da se vratim. Realno, 3 su stvari bile, sad da budem potpuno iskrena, pošto i ja sam već, da kažem i to, da uradim emisiju,
da odem na Zvezdinu proslavu titule, sad će se ljutiti, ali ne vezi, imamo mi Partizanu, se održuje sve u redu. Pomažemo svima da odem na Zvezdinu proslavu titule i da odem u kafanu da sedem s društvom, malo da uživam. Jer se sve završava, jel te, i poslovi i zabava u kafani. I uspela sam jedno, drugo i treće. S godinama lakše, ali u početku mnogo. Jako teško, jako, pošto nisam znala da hodam, bilo mi je baš... Uvežbala sam opet da hodam iz početka i onda mi je bilo vrlo nezgodno da se sad, da ja shvatim da ja ne mogu da budem toliko brza kao što sam bila. Teško je prihvatiti sebe i ja razumem sve one koji imaju stečeni invaliditet. Mnogo je teško sebe da prihvatiš kao drugačiju osobu. Ali uz dobru psihološku, psihijatrijsku pomoć, ja nisam imala psihologa, sam imala psihijatra, sam imala ozbiljan problem pa sam ga rešila. Znači, uz dobru tu psihološku, psihijatrijsku pomoć, mi imamo desetak psihijatara stvarno koji žele da radi s ljudima, jer jedan ti odgovara, drugi ne odgovara. To obično tako bio. Ti prihvatiš sebe, ja sam sebe potpuno prihvatila i ja stvarno mislim da ja do sad nikad nisam bila srećnija i da nikad nisam, znam, zbog žena ovo, kažem, bolje izgledala u životu. I ja stvarno imam toliko samopouzdanja da čini mi se više nego pre saobraćajne nezgode, bez obzira na sve nedostatke koje imam. I mislim da samo zajedno to možemo da ostvarimo. Ja sam nekako uspjela na individualnom primjeru, ali što ne bismo sedeli zajedno, družili se u kancelariji, pričali, rešili probleme i videli šta možemo dalje. Da se skupimo, da mi imamo taj neki spisak ljudi i kažemo, ej, mi smo ozbiljna populacija. Želimo da se, ne znam, od vrha na svim ovaj, domovima zdravlja, recimo, ja sam sad eto, uzela medicinu u obzir, jer najčešće se ide, jel tako, doktora, kada si osoba s invaliditetom, svi domovi zdravlja imaju prilaze. I uopšte nećemo da pristanemo ni na šta manje od toga. A može da se uradi. Može da se uradi, ima zelenog svetla. Ali ne može ako nismo svi zajedno. I zato se ceo karavan i sve zove zajedno možemo. To nam je ovaj... Tako nam se zove i kancelarija. Tako će nam se, nadam se, zvati svi sledeći poduhvati. Spomenula si psihijatra. Da. Mnogo ljudi nekako se plaši na samu pomisao, na samu reč psihijatar. Yes. Koliko je bilo ljudi koji su odbijali tu pomoć? Dosta. Dosta je bilo ljudi koji su odbijali tu pomoć i šokirana sam bila što su roditelji ti koji su govorili nema potrebe, on ili ona meni sve priča. Ja kažem, da li ne možeš reći svojim roditeljima i svojim najbližima sve ono što možda kažeš psihijatru. Jer ti negde nesvesno znaš da ćeš da ih povrediš i svaku situaciju ublažavaš. Ja sam stvarno imala fantastičnog psihijatra Zvezdanu i stvarno ti pomogne. Mislim, iskreno, ja sam mrzela ljude koji imaju obe funkcionalne ruke. Sve sestre koje dođu da mi pomognu, ja ih se mrštim jer zašto se meni desilo kad ja ništa nikom nisam uradila kad sam bila dobar čovek? I zašto se baš meni desilo? Kako sad baš ja sam odabrana od svih da... Ja sam sad to pretočila u nešto drugo, ali tada sam bila izuzetno ljuta. I ona te nauči nekako kroz razgovor. To što gledaju svi psihijatri i crtanje po filmima, to uopšte nije tako. Mi smo sedele, razgovarale i tako smo neke stvari prevazišli. I svi drugi koji su prevazišli stvari su prevazišli tako, bez jednog leka. Ja mislim da je ovde sramota reći da ideš kod psihijatra. Ali ako te boli srce, imaš problem sa srcem, otići ćeš kod kardiologa. Još ćeš sramota. Da zoveš i da juriš da se što pre zakažeš kod kardiologa, ko zna koga, gde i tako. Čekaj, kad imaš problem ali u glavi, što je mnogo važnije. Potiču. Tako je, svi problemi ti odatle potiču, ti bi sad kao sramota. Umjesto tražiš dobrog psihijatra, ti imaš problem u glavi da ga ne nađeš. E, to isto mora da se promeni i mislim da se polako menja. Jer ja ne znam kad kažem tamo kad sam išla, to sad pričam na osnovu iskustva svojih prođenika. Ja sam bila kod psihijatra, onda svi stvarno, i ja sam, jedno, dva puta. Kažem, pa ti pomoći, pa što ne ideš još? I tako negde čini mi se da je to najvažnije. Razgovor, druženje, objašnjavanje, komunikacija i složnost. Bez složnosti i zajedništva ne možemo ništa. Ja mislim da smo dosta toga obuhvatile ovim razgovorom. Ako smo nešto zaboravile, ja bih te zamolila da kažeš evo za sam kraj. Čini mi se, pa ne mogu da se setim, ali mislim da... Svakako će biti prilike da pričamo o tome, jer ima dosta aktivnosti u planu i bit će prilike da sve ih onako realizujemo. I stvarno ih pozivam da se cijele porodice jave i da funkcionišemo zajedno, jer ja znam da je jako teško i onima koji su bilo koji blizak rod ili žive sa nekim koji je osoba s invaliditetom. Dobro, samo da li te sada ozbiljnije shvataju? Rekla si pre nego što ti se ovo dogodilo da... O, kako ne. Da. Sad sam ja negde taj stožer. Mislim, možda je sad i nezahvalno sad kao pričaš o sebi, ali čini mi se da sam ja taj stožer jer se oslanjaju na mene. Mislim, na telefon, kancelarijski broj se javljam ja.
na, ne znam, u kancelariji sam ja, jer trenutno nekako imamo taj neki pool, našu neku grupu koju smo napravili, gde ja tu koordiniram pored, naravno, posla na Pinku koji radim. Tu ja pravim koordinaciju i naravno uz stvarno usku i blisku saradnju sa Aerobravom, nekako su mi oni ono oslonac u svakom momentu, jer ne možeš realno sve sam, ali se nadam da će kancelarija toliko da se proširi da ćemo moći i da zaposlimo neke osobe s invaliditetom u toj kancelariji da rade, pa da zajedno rešavamo probleme. To nam je negde sledeći korak. Zašto ne bi u našoj kancelariji radio neko koji je osoba s invaliditetom, koji nema posao, a dobro, a zna posao? Zašto da ne? Nikakav problem. Mi smo otvoreni i za to bez ikakvog problema. Dea, mnogo ti hvala na razgovoru. Hvala tebi što si me pozvala, uživala sam. I svakako se vidimo još mnogo puta. Hvala, nadam se. Hvala ti. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Nadam se da sada život posmatrate iz drugačije perspektive, a do narednog intervjua želimo vam da budete dobro. Prijatno. Thank you.